Ovo je, ja mislim, 57. ili 58. premotavanje Sky Plus televizije, emisija u kojoj gostuje narod. Znači, neko od ovih ovde ljudi će da nam se pridruži i da pričamo. Znate o čemu? Tema jedina, ovog puta jedna jedina tema, Brazil. A šta drugo do svetsko prvenstvo u Brazilu u fudbalu? Svašta se događalo, svašta se događa. Bivši svetski prvaci, mnogi među njima su otišli nazad kući, da pomenemo Englesku, da pomenemo Španiju, pa Italiju, a ovi drugi se bore za to prestižno mesto broj 1. Znate šta, nije mala stvar. Tamo gde se to dogodi, taj narod će da slavi mesecima, a možda i godinama. Daj Bože da jednom i mi budemo u takvoj situaciji, a pokazali su naši klinci da imaju talenta i da im je možda bilo mesto među onima koje se sada bore za tu titulu. Gledali smo Brazil-Srbija, videli smo taj gol i žalili smo za onim propuštenim šansama, a to se stalno nekako događa kad je naš fudbal u pitanju. Ali da ne dužim ja, hajde da krenemo u još jedno premotavanje Sky Plus televizije. Pa evo, tema mi je pre svega Brazil. Aj, politiku malo da oladimo. Da. Aj, osim ako vi ne insistirate baš. Ne, ne, malo napred. E, gledate malo, je vas uvatilo ove fore? Gledam sve. Ja ne propuštam, da budem iskren, evo, kažem njima, kažem i vama. A doduše, nema nas, što kažu, ali, jel patite nešto? Ba ne, naročito. Što? Mada, mislim da bismo od nekih reprezentacija više pružili. Ja to isto kažem, baš mi žao, evo, prvi naš ogled, taj... Njima u stvari, ne nama, u Brazilu sa nama, a mi smo glumili Hrvatsku, možda smo glumili i Bosnu, otkud znam. Ali se pokazalo da smo, da nam je bilo mesto tu među njima. I 1-0 za njih, to je on nekako jedva, da je onaj gol ležečki, a mi dve stative. I dobro, kako vidite, ajde da pričamo o tome, malo ćemo proširimo temu, sport u Srbiji, da li ima šanse za taj fudbal konačno? Pa ima šanse, ja se uvijek nadam da ima šanse. Isto optimista, John. Naravno. Ovde na displeju piše ja sam optimista. Tako je. A politika kad jeste onda? Takođe, pa sam optimizam. Dobro, dobro, nešto se događa, to je tačno. Da. Pa kako ništa, moramo sve da pričamo, šta sad? Tema mi, ovaj Brazil, šta ti je to? Album od 90. godine. Jao, lele, od kad je to? Od 90. godine. Kad ste vi rođeni, jel? Ne, ja sam rođen 37. Ja sam suviše mlad za ovaj. Tako, da. A šta sad radite vi ovde? Pa, i vi? Nudim ga. Kome? Nudite njega? Kolekcionarima koji skupljaju. A skupljaju ih? Da. I kakav je vaš na ceni? Ovo bi dao za 2000 evra. Je loša cena? 2000 evra? Da. Sam dobro čuo? Dobro. A joj, pa što? Ide od... Pa je li ima neko ko je nudio već nešto? Pa nudio mi jedan, a ja tražio 2,5, on kaže... Brate, prijatelj, 2000 evra za ovo, pa... Da. Pa je pun? Pun. Ne možemo pokažemo samo? Pa evo, polako ćemo, ovako krenite, gospodine, pa onda polako, samo tako, tako, tako. Evo, da pokažemo šta to košta 2000, Italija 90. Jao, Bože, vidite ovo, 2000 evra. Da. I vi ste tražili 2,5 u stvari, jel? Tražio 2,5, kaže. I nije dao? Pa nije teo 2,5, a ja onda otišao i sad. Ko je taj? Čeo da vidimo da li nekog, da li prepoznajemo mi nekog? Austrija. Austrija, oni su bez veze, Čehoslovaci takođe, SAD, ma idi, molim te, Rumunci, ma kak. Imaš ti nekog koji vredi ovde 2000? Kamerun. Koji je ovaj? Dobro, ajde baš. Je sve drugo u redu? Jeste, sve drugo u redu. Kako živimo? Penzija? Penzija slaba. Nastavnička. A dobro, šta ste predavali ono beš? Ruski jezik. Ruski? Da. Jel se sećate još neku rečenicu, nešto? Ne sećam se. I ne želim da se sećam. Zabil. Kako se kaže? Ko? Zabil. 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 Tovariš? Sjo zabil. Sjo zabil. Za čem? Pa čemu? Pa čemu? Pa čekaj, nisam ja profesor ruskog nego vi. Da, okej. Okay. Hvala puno na ovoj priči. I želim vam da lepo provodite ove dane, eto da... Da dobijete ti dve, ajde dobijete 1900 po redu. Ma sad i za 1500 bi ga dao, ali... Jel, dobijem ja neki posto, mi znate kako dobijete, ako nam, ja nekog tu... Pa, neće niko da čuje. 10% je vaše. 10%, 2200, nije loše. 200 evra. Pa nije loše. Hvala puno, ćao, šalim se ja. Tema mi je pre svega sport, Brazil. Gledate li, imate li vremena za tako nešto? Kako da ne gledam? Nikad ciganske prvenstvo nije bilo. Lopov do lopova, baraba do barabe. Plaćeni enormno.
a foliran do foliranta, a plus i kanibali. Ali dobro, sve je to naša stvarnost. Čekajte, pričamo o istom svetskom prvenstvu. Pa ja pričam o ovom koje danas gledam. Padavičara do padavičara. Aj konkretno, šta, ko? Ko, pa svi. Pa kako svi? Pa a ko ne pada, kažete. A mislite to da tamo ono... Pa ko ne pada, evo recimo sad bi trebali se baciti. Neću se baciti, pa nisam lud. A neću da baciti, ali niste plaćeni. Kada ste plaćeni, bacali niste. Jo, jeste vidio onaj penal juče, ono, da li je ono bio penal ili vrhunska gluma? Nije. Jeste penal, 100%. Je tako? 100%. Reče onaj komentator Vrli, kaže... Komentator je mlad. Neiskusan. Neiskusan, jeste penal, čist penal. Nemo sad ovako. Da li je... Kažite mi ovo, zašto nisu bunili da nije penal? Pa niko se ne... A ste vidjeli možda da se Holanđani bune kad je bio onaj penal protiv njih? Stoječki su to podnali, mada izgleda bila nepravda. Slušajte, ja sam mislio da samo u Latinskoj Americi cigani igra u futbol. Sem Azijata, Japanaca i ovih koji su na putu da se pokvare, razumete? Svi su ostali već pokvareni odavde. Čak i oni, čujte, čak i oni crni koji su nekad imali dostojanstvo. Vidite, nekad sam davno igrao u futbol. Sramota je bilo da čovjek padne. Igrao sam u Skoplju u Makedoniji. Sramota je bilo da čovjek padne. Danas, da li se sjećate, dragi moj gospodine, da smo nekada vi i ja u svoje vreme igrali ispred kuće futbol na male goliće, da smo ginuli, da smo dali, da kao da nam život zavisi kum na kuma, komšija na najbolje komšija, druga na najbolje druga, to nije bilo štednje. Jurili smo se da se bijemo posle utakmice, naravno, to se sve završavalo kako treba. Ali smo grizli, bre, grizli. I imali smo više publika nego neki prvoligaši danas. Skupi se 300-400 ljudi i gleda turnir. Koji danas prvoligaši, otkud vam ideja? To nije prva liga, to je premijer liga. Imali šanse, ajde ovako. Šansi? Imali šanse da se na neki način... Vidite da vam kažem, gospodine. Pisao sam više puta. Sve ovo može vrlo lako da se dovede u red. Vrlo lako. Kako? Evo jednostavno. Sećate kad je Alves start Pepea Barcelona Real Madrid? Jeste sećate kako je vrisnuo čovek? Sećam se. Jeste sećate koliko puta se okrenuo? Dobro. Ja sam mislio da izgubio nogu. Uplašio sam se iskreno rečeno. Kad se videlo na snimku, najmanje 40 cm noga bila od njega. A on se dere. I služite sad. Kad bi bilo dobre volje, ali ne može da ima dobre volje kad je puno para, svaki takav start čovek ne bi smeo da uđe najmanje 5 minuta, jer se ne zna šta je, vrisnuo je, možda izgubio, možda... Možda pukla noga. Ma ko zna šta je. I treba najmanje sudija, stopuje vreme, 5 minuta van igre. Mislite da to njih neko uči, tu glumu? Ili to sami oni improvizuju? Pa slušajte, ako pali, kako da ne? Pa ne trebamo improvizuju, on čovjek živi od onoga što zaradi. Zaradi ako pobedi. Ako pobedi, skačemo rejting. Ali ovo da vam kažem, kad bi doneli pravilo, kao što su mnoga pravila doneli, za svaki taj vrisak, šta znači to? Čovjek uplaši se kad gledaš kraj televizora i samo što izaš odmah spreman da uđe. Čekaj čoveče, treba se smiriš, da se središ, da te pogleda lekar dobro. Vidiš, svako treći legne, kad dođu nosilo, on ustane. Pa jebe. Dobro, malo. Ako treba koji minut više, onda... Gledate, ne gledate? Šta gledam? Brazil, fudbalsko prvenstvo. Da, gledam. I za koga navijamo? Nemačka. Nemačko, jel? A što? Ja sam profesor nemačkog, pa sam malo vezana za njih. Ajmo na nemačkom nešto za moju dušu, da mi kažete, pazite, ovo je emisija Premotavanje, Sky Plus televizije, pa ajde, kako biste rekli, samo vi nastavite da premotavate, recimo na nemačkom. Kako bi to bilo? Ima vajta mahan. Ima vajta mahan. Ima vajta mahan. Hvala puno. Ne znam ko će pobedi, ali zapisali smo, Nemačka. Evo, sad sam čuo jednu gospođu, Brazil je tema, nikakva politika danas. Dobro. I šta kažete vi, gledamo utakmice? Gledamo. Tako? Naravno. U kafiću ili kod kuće sa kim? Kod kuće sa ženom, decom. Bravo, to isto, upražnjavam taj sport. Album smo popunili, to je najbitnije. Jer jeste ovde? Tako je, na terazijama. Bravo, ste čuli da gospodin 2000 evra traži za jedan iz 90. godine? Ne znam, ja se time ne bavim. Častim i moje. Ja se time ne bavim. Sad sam ga pitao. Ja skupljam iz ubljavi i tako, uživam. Zbog vas ili zbog klinaca? Pa i zbog mene, i zbog dece. Ajmo samo da vidimo tu analizu. Jeste gledali Grčku, sad me to zanima. Ne.
Ste čuli za onaj penal? Čuo, ali nisam ništa video. Mnogi svetski prvaci popucaše, boga mi, odoše kući i Englezi, i Italijani, i Francuzi. Kakav je vaš komentar? Oni premoreni ili šta se desilo? Pa šta znam, igraju svi fudbal danas. Mislim, realno, svi igraju fudbal, tako da ništa nije to meni iznenađenje. A mi? Pa mi, ima vremena, mladi smo. Nije bilo loše ono sa Brazilcima. Pa dobro, to je ipak, čuvali su se ljudi, to je ipak pripremna utakmica, da je naši da ih povrede. Tako da, ali realno, to je to, evo ga. Paži, hvala puno na ovoj priči. Ništa. Prijatno, čao, čao. Pričamo o fudbalu. Da. Jel gledate vi to? Da. I šta kažete? Kakvi su utisci? Iznenađenja, loše suđenje. Mislite na našeg Mažića kad kažete loše suđenje? A tada mi imamo našeg sudiju. Mislim da on dobro Mažić. Sudio. Da, smatram da su mnoge sudije poništile regularne golove ili su prestrogo dosudile penale ili nisu dosuđivali penale. Dobro, ima oni grčki penal, to me zanima, ja to sve pitam. Je li bio penal ili nije? Kod Grka ono? Mislim da jeste. Jeste, jel? I Grci odoše dalje, ali ispadoše, boga mi, Englezi, pa ispadoše Francuzi, Italijani. Pa su i Francuzi ispali. A nego šta? A ne, izvini, ups, nisu, nego su mislim ispali. Mislim da su Italijani. Španci, španci. Pa to. Španci su pred. Kakav je to komentar? Zašto su ispali? Šta se desilo? Pa mislim dve stvari. Jaka prvenstva, dugo traju, kratke pripreme, skupi igrači koji neće da se povređuju i aklimatizacija. Nije dovoljna aklimatizacija i ja mislim... Smatram nedovoljno vreme za aklimatizaciju i igravanje. Nama se svima činilo, bar onom društvu da sam ja to gledao, da su oni isceđeni kao krpa. Pogotovo ti Španci. Tako je. Jednom trenutku gledali smo svih 11 Španaca se šetalo po terenu, niko da trči. Sve evropske reprezentacije su tako izgleda. Pa videli ste, Bosna nije mogla da igra 50 minuta praktično. Stajali su, šetali su. A to isto na njima nepravda napravljena. Pa dobro, njima jeste poništen gol, regularan. Pa dećeš ga više na svetskom prvenstvu, aman. Pa davo, debitanti. Čime se vi bavite? Ja sam slobodan sad. Slobodan umetnik. Tako. Jeste. Dobro, prijatelji moji, želim da gledate ovo do kraja. I ko će da bude prvak sveta? Vi kažete? Po meni Holandija ili Brazil. Holandija ili... Holandija, Brazil i Nemačka, izvinjam se. A ko biste vi voleli? Neko od ta tri. Za koga vi navijate? Pa voleo bi Holandija, pošto nikad nije bila. A uvek je vice šampion. Ćao. Prijatno. Evo, pitam, vaša analiza, mini analiza, kako vidite do sadašnji tok svetskog prvenstva? Izvinjam se, ja ne pratim. Fudbal ne? Da li je moguće? Naši ne igraju, ne pratim. Hvala, ćao. E, dragi prijatelju, šta znači ova lopta? To znači želja za fudbalom i ljubav prema fudbalu. Neverovatno kako se ovo dogodilo. Upravo pričamo, ovo je emisija premotavanja Sky Plus televizije. Večeras u 8 će biti emitovanje. Kako vidite vi do sadašnji tog svetskog prvenstva? Je vam žao što nas nema? Žao mi je, naravno da mi je žao, ali nadam se da će nas biti možda jednom prilikom za sada. Situacija je zadovoljava. Sad baš idete na trening ili? Ne, idem na kućni trening. Ovo je samo, na Poljani sam malo pikao loptu, inače volim fudbal i pratim ga koliko mogu. Lopta kaže da je poprilično maltretirate. Jeste, iživljavali smo se na njoj. Dobro, ajde samo da vidimo neke ključne situacije da mi analizirate. Znate kako kažu, žurim. Samo da li je bilo penal kod Grka, da li ona isfolirao ili nije? Isfoliranti, foliranti samo tako. Tako. Ko će biti prvak? Ne zna se još. Ajde vi sad. Neću da kažem ništa. A između koga nećete da kažete? Neću ni između koga. Ćao. Neka bude tajna, ćao. Pa evo, menjamo ovde sličice, šta radimo? Da, menjamo i mi. Jeste čuli da ovaj gospodin ima album od 90. godine Italija, prodaje za 2000 evra? Čuo sam malo pre, a ja sam mislio da je 2000 dinara. Pa ja sam mislio, ali kad on reče, kaže dao bi sad za 1500 evra. Jeste, ja ne znam da li je moguće, stvarno da su to evri u pitanju, ja sam shvatio dinara. Evri, lepo sam ga pitao dva put. Reci mi, to zbog njega, jel? Pile, kako ti skupljiš? Da. Ili on, odaj mi tajnu, ko je, jel ti zbog njega ili on zbog tebe?
Zbog mene. Dobro, skupljamo zajedno, stvarno. Znači, ovo je stvarno zajedničko skupljanje. E tako? Pa jes. A dobro, ajde sad malo pričamo ozbiljno, ovo je Brazil, pratite vjerojatno? Pratim, onako, relativno, ali on baš prati. Znači, a šta vi kažete? Jer to sve je okej, okay, ima puno tih utakmica koje su spremljene. Otišli su Italijani, otišli su Englezi, otišli su Francuzi, da, ali, kući, bivši svjetski prvaci. Ja mislim da su dosta iznenadili, znači, Južnoamerikanci, ovi, znači, stvarno su i dobar fudbal igraju, znači, tu je definitivno dobar fudbal. Meksikanci, znači... Ajde, kaži, ko će bude svjetski prvak? Meksiko. Meksija! moguće, sve moguće. Pa on zna bolje. Ja nisam, baš ne vjerujem da će Meksiko, ali... A šta vi kažete? Pa ne znam, Nemci su jaki dosta. Jesu oni jaki, ali da. Postoje ta iznenađenja. Malo su oni ipak odigrali mnogo mečeva tokom prošle sezone. Moji su onako, mislim, favoriti. Oni nema šanse da dobiju, ja volim Grke, ali oni nekako su iznenadili jednom na evropskom prvenstvu, a mislim... Ajmo sada da grešimo to pitanje, je li bio penal ili nije bio penal? Izglumio Grk, je li isfolirao? Ne znam, malo možda, malo ima, sumnjivo je bilo. Mi smo pričali kod kuće da se on samo sapleo. Ne, pa da. Vrlo vešto. Da, okliznuo se. Na tuđu nogu. Da. Hvala puno. Ćao. Ćao mali. Prijatno. Baci kosku. Sve najbolje. E dobro, ajde ovako. Da. Imamo li mi šanse da se malo, evo, Brazil, Jugoslavija, pa slušaj mene Jugoslavija, zato što rekli Makedonija. Brazil, Srbija, 1-0 za njih, ali nekako, ajde da kažem, jedva ono sa zemlje. Imali smo i mi nekih šansi i meni nekako bi beše žao što nismo tamo, među njima se svira za naša himna. Svega toga, dobro, pa nekako je tu žao, bilo, ali nismo ušli. Nas je žao, ali ja, što da. Imali šanse se taj fudbal popravi, evo sad kažu da će Drulović možda biti selektor. Ma kakvi ima veze, možda bude anđel, ne, može Bog otac da bude. Kod nas da se popravi, pa nema šanse. Pare su uzele svoje, daj onak. Nema sad. Pa vide, porodaju decu. Čim prohoda. A znate šta je paradoksalno? Ono što recimo nisam znao, malo sam stariji čovjek. Pa i niste. Pa me deca ubeđuju. Kaže, plaća se trening u Zvezdi u Partizanu. Pa rekao, Bože, nemoj da priča. Roditelji? A roditelji Rekao, ja sam trenirao fudbal, nisam puno, 20 godina. Ja ni jedan dinar nisam dao. Ovo sada, ajde ne pričam ove sportske škole i tako dalje. Ali kaže, u Zvezdi Partizanu, šta se desilo? Kaže, cijela generacija ispuštena. Kako ispuštena? Promenio se trener. Čim se promenio trener, nije ušao, nisu to više njegov igrač, cijelo igrač je pustio i sad Zvezda kupuje te igrače koje je pustila. Za skupe pare, da. Slušajte, matu. Možemo li mi klince malo da odvojimo od računara, malo da odvojimo od mobilnih telefona i da ih malo vratimo sportu? To je složeno pitanje. To je, pa to, ako, pošto vidim da ste stručan. Nisam stručan. Pa jeste. Ma ja tamo posle. A čuj, 20 godina ste u fudbalu, u sportu, kako niste stručan? Bio, nisam. Ali imate pamet, imate rezonovanje, imate iskustvo. Dobro, možda malo čovjek razmišlja, ne znam, to je već mnogo složeno pitanje, kako može... Sigurno da može, ali kako... Pa malo da država, recimo, svakako dotira neke klubove da ne plaćaju roditelji... Čujte, svakako ne, ovako, neko da malo više pa da mu dete igra u prvom timu, razumijem. Ili da plati da bi igrao u nekom... A slušajte, s druge strane, ma ne, toliko je umreženo da je to užas jedan, razumijete? Kao paukova mreža, kad muva uleti u mrežu, pitanje je raspoloženja ili gladi kad će pauk da je napadne, ali ona ne može da izađe odatle. Prema tome, mi smo sad u toj mreži da izađemo, ja lično mislim da nema šanse. Ma ima da izađemo, ja, paste ovako, evo, da secamo, vi i ja sledećemo. Kada ćemo da izađemo? Kada? Kad vi i ja goremo, možda se sretnemo gore. Pomerite se što me, pa to nam je vidi ga šta priča, tu bre. Pa to nam je put, što? Pa dobro, put pa jeste, ali neka ga tamo neka bude, još imamo mi da pešačimo. Mi dođemo na red i ono će da se sredi. Hvala vama, prijatno, čao. Šta su Grci? Naša braća. Pa ide. A evo ti da pa pohvali. A sam ova... E, nije taj. Čekaj da ti... Taj mi nije brat. Pa nije. Zašto mi nije brat? Dobro, jest. Baš liči na mene. Jest. Liči isti i ja, vidi ga. Malo je buckast. I crn porast ovako. E, dobro, a da vidim ko ti je sledećo. Me žibre ovde. I ti ovo menjaš za šta? Sličicu za sličicu? Sličicu za ovo je naš, iz emisije u emisiju. A šta da radim kad dođem ovde, a čovjek ovde je uvek dežuran, je li tako? Evo i Grci viš. Evo, neka su Grci, slušaj, gledao si Grčku. Jesam. Je li onaj penal, onaj isfolirao ili nije isfolirao? Nije isfolirao. Jeste. Jeste, ajde. Nije, a ne, ti, ajde. Ti njega odmah jeste. Ti kažeš da nije. Nije. A si čuo ti jednog komentatora što kaže, aha,
Sranga bilo i tako najgore, najgrđe najgore. E sad, svi vidio. A posle analiza pogleda, kada njega je on cepio dok mu noga bila negde gore. A što nije ovaj svira onog Suarezu što je ugrizo ovog. Jesi vidio taj kanibal neki bre, voli ljudsko, ali, voli živo meso. Da, a nije to njemu prvi. A nije posolio, nije ništa, nego ništa, onako. Ništa, onako živo. Ali ga nije izdržao. Pa kao si, a si vidio kao ramence, pa lepo, pa, sočno bre. Baš fino onako. Bez rebarca, nego ramence. Jesi, ups, meni to smešno. Dobro bre, jel se vežba to griženje na treningu? Kako ja tebe gricem zubce, ti meni griceš za... Da, to, toga ima slučajeva dosta. Da, da stigneš. Dosta slučajeva. Je tako? Da, da. Dobro, reci mi sad bez šale, sad ovako, menjaš ove sličice, jer se, ovaj, se ta euforija smanjuje ili ne. Ne, evo, pogledaj, mislim, meni čini da čak ima i više... Naroda dođe. Ajde, skupljuju se, pa ovo je radni dan. Pa radni dan, aj sad od pet. Sad be, još nije još. Jer bekaju se posla. E, to je to. Bekaju. Malo. Slušaj, imam ideju. Da snimimo mi njih sve sad krupno, gospodin kamerman ovde. Da. A onda da krenemo, ti ja pa sličice, da kažemo, tri sličice da te ne pokažem. Da. E, može to, a? Može, i dobio bi 10. Joj, lela, da ne dobijem i batine. Neću. Znaš kako, za mene dve, tri sličice i kao ide kupi doručak i vrati se. Aha. Pogotovo i ovde ovi... A koje su to, šta imamo mi ovde? Imamo Beko, to ne radi, bre. Ne, radi. To propalo zbog sličica. Canon. Ima tu. Merkur. DM, ima tu svašta. I koliki je Merkur? Merkur. Kako bi ti rekao veliki Merkur? E, kako? Ajde, kaži, molim te. Merkura. Čina. Velika. Čina. Pa nemamo, finate, ali... Naš srpski je tako... Veliki Merkur. Veliki Merkur. Tako je, a mali? Mali. Merkur? Mer. Bićemo fini. Dobro, hvala ti puno na ovoj pričici, vidimo se sledeće... Sledeće emisije. Ćao druže, kako je, kako ide, gledamo taj Brazil, je li to... Gledamo, ali šteta kad... S kim? Ba, mi ne igramo tamo, ja gledam. Ne, to, nego je sami gledate u društvu. A, u društvu s pivo, jedan pivo. S kim? Pa, kolega, drugari i tako to, sa posla, da, penzioneri. Supruga nema... Nemam supruga, eto, baš bi bilo dobro da je nađem, ali... A, za niste malo... Kriza je velika. Niste zakasnili malo? Pa, tri puta sam se želio. A gledao futbol? Gledao futbol. Gledao je futbol žene. Žene su trošak samo, ne treba niko da ima žene. Tu, pa i futbol je trošak. Treba javne kuće da se oforme kao u Frankfurtu, kao u Mihaj. Ajmo to o javnim kućama. Mislite da bi u Beogradu dobro došlo da... Kako da ne? Regularna. Regularna, plaćen pore, sve, dažbine. To vi zbog vas? Zbog mene, ne, ima nas bar 200.000 u Beogradu. Da plate? Ma, da na... Ne, razvedeni, momaka. Pa ćete tamo da nađete suprugu da... Ne suprugu, nego zadovoljstvo seksualno. Kakva supruga? Ja ga poštojem, mislim, on čovjek priča istinu. Istinu. Svoju istinu do duše. 20 evra, brati, i ne možeš da ti izvuče više pare. Pa to jeftino se nešto. Pa jeftino, 30, nije bitno. Pa nema na 40. U Nemačkoj, brate, to ide 30 evra, brate, i biraš. Kako hoćeš? Belu, crnu, šarenu, žutu. O čemu vi pričate? O loptama? O loptama i o... Loptama, nemojte... A, mislili ste... Pa, peruankama. Peruanke, a? Peruanke. Lopta peruanka. Venezuelke. Što da ne? Treba, Dačić, kad je bio na ministra, trebao da napravi jedno 10 javnih kuća. A što on? Pa on je evropejac. Pa to, pa misliš, ali to sad će nama Evropska unija možda i to da kaže. Mora. Ne može ovo, ali može ono. Može ono, da, bit će tako. Može ono, a? Može. I eto tako, intervju do intervjua, priča do priče i nekako protrčano je mojih 24 otprilike minuta još jednog premotanja Sky Plus televizije, a izgleda da počinje da malo proprsko je od ozgo, opa, vidite, ako ste mislili da mi ne, pa i kišobran imamo Sky, šta biste dali da nabavim? E, teško, boga mi, i ovo je jedan od retkih primeraka kišobrana Sky Plus televizije, a ja sad kažem, do sledeće nedelje, zdravo! Thank you.